Poštovani predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici, nadam se da ćete, gospodine Arsenoviću, dopustiti da i vi, da ovu debatu ne svedemo na bodove i rokove, iako to od nas danas očekuje gotovo 30.000 studenata, već da o obrazovanju razgovaramo na jedan malo širi način. Gospodine ministre, bez ikakve ideje da vas optužimo za katastrofalno stanje u obrazovanju, ali moramo da ukažemo na odgovornost koju ste poneli preuzimajući funkciju ministra, jer je vaša polazna tačka danas jako loša. Studenti, za koje ste rekli da su u pravu, a pre vas, pre jedno 45 godine, jedan drugi političar, su danas žrtva loše obrazovne politike unazad 10 godina. Pa danas njihovi roditelji i oni sami plaćaju cenu te neodgovorne politike i nepostojanja kontinuiteta u reformama obrazovanja. Svaki ministar je imao svoje specifičnosti bez ikakvog plana i strategije. Vlada Zorana Đinđića je 2001. godine pokrenula reformu obrazovanja. Skupština je 2003. godine usvojila dokument po kojem je trebalo da ta reforma teče. Već 2004. godine ta reforma je zaustavljena. Zaustavljena je od strane ministarke koja je htela čak i Darvinovu teoriju evolucije da izbaci iz obrazovnog sistema. Nakon nje ministar koji verujem da nije znao gde se nalazi zgrada prosvete, ministarstva prosvete, bavio se Kosovom, a uzgred je uspeo da izbaci engleski jezik iz prvog razreda, ne razumijući potrebu vremena u kojem smo tada živjeli i u kojem danas živimo. Nakon njega, vaš prethodnik, o kojem danas ne bismo mnogo govorili, zaista smo puno govorili u prethodnih nekoliko meseci, koje da i on imao svoje specifičnosti. I tako nekoliko ministara, u samo 10 godina, svako sa svojim specifičnostima, pokretao, zaustavljao reformu i danas ne možemo da očekujemo bolje od ovoga što imamo. A pre mesec dana smo malu maturu proglasili velikom sramotom. Ovo što se danas dešava ministru finansija je zapravo paradigma za sve one koji su fakultet završili u inostranstvu, žele da se vrate, nostrifikuju diplomu i zaposle se u Srbiji. Mislim da je onaj poziv za sve mlade ljude koji su završili fakultet u inostranstvu da se vrate i pomognu Srbiji danas malo neiskren, jer će i njih sačekati sve one abnormalnosti obrazovnog sistema koje su sačekale i ministra finansija Lazara Krstića. Ja zaista ne bih više govorio o njemu, jer taj slučaj preti da nanese jednu štetu ugledu Srbije, jer zamislite profesore Yale-a kako će reagovati kada čuju da jedan od njihovih najboljih studenata danas u Srbiji se zaposlio kao ministar finansija i to sa srednjom stručnom spremom. Ja mogu da zamislim, verujem da možete i vi, ali nije naše da zamišljamo naše da te probleme rešimo. Demokratska stranka je predložila zakon, izmeni i dopune zakona o visokom obrazovanju, po kojem želimo da rešimo problem nostrifikacije diploma. Nikako u parlamentu da dobijemo podršku za taj zakon. I pre nekoliko sati je ponovo odbijen i nije dobio podršku da o tome razgovaramo ovde. Mislim da je kriza u obrazovnom sistemu tolika da vi ovaj posao ne možete da uradite sami. Morate da budete fleksibilni i da otvorite vrata za opoziciju i predloge koje mi danas donosimo. Kolika je zapravo kriza u našem obrazovnom sistemu pokazuje to na način na koji je počela naša školska godina. Koliko učenika je počelo školsku godinu bez udžbenika? Nije bilo sredstava ili para da uložimo u knjige i udžbenike, ali zato ima para da uložimo u neke bezbednosne akademije i modernizaciju zatvora. Pa ćemo onda loše rezultate PISA testa da rešimo tako što ćemo da odustanemo od testiranja. Ja mislim da je to jako loše, jer PISA test pokazuje zapravo funkcionalno koliko su naši učenici osnovne i srednje škole funkcionalno pismeni. I moj apel vama je da koliko postoji dalje šansa da platimo kotizaciju, mi moramo naše učenike da podvrgnemo tom testiranju, jer će zaustaviti tumaranje i pokazati na kom se nivou i gde se danas nalazi naše osnovno i srednje obrazovanje. I umesto da otvorimo temu
reforme srednjeg i osnovnog obrazovanja, mi smo jednostavno odustali od testiranja. To vam je kao kada se dete igra, stavi ruku preko očiju, ne vidi vas, misli da vi ne vidite njega i misli da ne postoji problem. Ili neko reče kao da temperaturu lečimo na način da razbijemo toplomer. Ne postoji ni jedna poreska reforma ili reforma poreskog sistema koja može Srbiju, koja je na kolenima, da stavi na zdrave noge, sve dok je modernizacija zatvora prioritet u odnosu na modernizaciju škola. Ne postoji poreska reforma ili reforma poreskog sistema koja može da dugoročno pomogne Srbiji sve dok jedan uhapšeni vredniji od jednog učenika, studenta, nastavnika, postdiplomca. I zato je vaš posao pre svega da u to ubedite one sa kojima danas sedite u vladi. Morate da dovedete obrazovanje u prvi plan. Zato je vaš posao veliki. Ali pošto vodite resor sa kojim nije moguće dobiti izbore, zato je vaš posao težak. Ali imate našu podršku. Želim da fokus pažnje stavim još na dva pitanja. Prvo pitanje je položaj današnjeg društva i statusa prosvetnih radnika. Jer vrednosti koje nose naši učitelji, nastavnici, profesori, vrednosti koje nose naše škole, fakulteti, univerziteti, određuje vrednost naše države. Kakav je njihov status danas u društvu? Umesto da od njih pravimo idole za generacije, mi smo od njih napravili socijalne slučajeve. Vaš je posao da se za te ljude borite i napravite sistem u kojem će se o njima govoriti s poštovanjem. Naša je obaveza da vam u tome pomognemo. Ruka Demokratske stranke za ovaj posao je pružena. Drugo pitanje koje želim da naglasim je zapravo funkcija obrazovanja u rešavanju problema nezaposlenosti mladih ljudi u Srbiji. Danas je situacija da obrazujemo učenike i studente za profile koje nisu potrebni ni privredi, ni tržištu. I obrnuto, ne obrazujemo učenike i studente za profile koji jesu potrebni privredi i tržištu. Došli smo do situacije da je naše obrazovanje danas generator nezaposlenosti mladih ljudi u Srbiji. Gotovo 300.000 njih danas nema posao, a njihovi roditelji nemaju nadu da će se bilo šta u Srbiji promeniti. Zato je vaš posao jako težak i kompleksan. On prevazilazi, ovo pitanje prevazilazi okvire vašeg ministarstva. Zato je vaš takođe posao da uspostavite komunikaciju sa drugim ministarstvima koja danas nije postojala. Takođe i za taj posao imate podršku Demokratske stranke. I kad podvučemo crtu, zaključak je vrlo jednostavan. Dovedite obrazovanje u prvi plan. Otvorite vrata kabineta za predloge koje dolaze iz opozicije. Moramo da pokažemo da obrazovanje ne nosi stranačke cipele i da nije ofarbano stranačkim bojama. Za taj posao u Srbiji ćete dobiti podršku Demokratske stranke. Hvala vam.